Miljana bez trunke stida razotkrila Anelinu moralnost, pa se umešao Jasmin, ona zapomagala produkciji, sukob koji je kulminirao najtežim uvredama. Miljana Kulić i Aneli Ahmet sinoć su se žestoko posvađale, te su jedna drugoj celu noć podbadale i provocirale. Inače, Miljana je u posljednje vreme jako bliska prijateljica sa Asminom Turčićem, koji se poveravao u više navrata, a nedavno su čak ležali zajedno u krevetu. U toku sinoćne pomenute svađe Durčić je pokušavao da primiri situaciju. Šta ima Aneli s tim, upitao je Miljanu. Sve vreme provocira dok se ja svađam sa Draganom i Matorom, rekla je Miljana. Ti si se zaljubila u Asmina, rekla je Aneli. Kaže da sam se zaljubila u tebe, rekla je Miljana. Zamisli, fante, pretekao Miljana, rekla je Aneli. Daj Bože da ovako ostane do kraja, kazala je Miljana.